daleko mu je to bogati, a? A pliva odlično, uživa, boli ga dupe. Sad ako mu ja ne bacim flašu, on nalazi tu negdje po obali, po vodi, i samo uđe i donosi flaše. Da, da. Bi dobar bio da radi za neku eko ekipu. Hajde da vidimo gde ide flaša, gde ide flaša. Odlično, odlično. Ovo će biti dobro, to ćemo možda malo da... Tamo pliva, je tako? Tamo je duboko? Da, da. Okay. Ovde posle počne da hoda. I tu pliva je sad već izlazio. Bravo, voli, bravo, bravo. Bravo, voli, bravo. Sad se praviš važan sada, a? Bravo! To je dobro, to je odlično ispalo. Da, da. Ajde, voli, ajde, idi u vodu, idi u vodu. Idi, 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 brzo, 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 brzo. Opa! Ko je to, ko je to, ko je to? Što je dobar pas, bogati, a? Super, super. Dobar si ti, dobar, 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 dobar dečko, dobar dečko.